I prepari nam vezice, prepari sedi. Bravo, Nevena, to ćemo posle. Važi. I pokaži. A sad ispruži noge, Nensi. Ispruži noge, Nensi. Ispruži noge. Tako. Špadu napad. I rasti gore. I prepari nam vezice, prepari. I tu je mama, evo gledaj. Da tu sedi i vešta i da vidi mama što. Idemo teramo i zovemo stiže. Idi, dođi. Idi, ići. Dođi, idi, dođi. Pozovi prstiće gore, dođite. Ispravi svoje leđa skroz. Drži se za pod ovako, kao da si se naslonila.